pozdrav za Chicago, pozdrav za London. Juče nam je bio jedan gospodin ove grbe po leđima. Oni su svi neki dalji preci. Buba bombarder dokazuje da su pre mnogo miliona godina ovde bili zmajevi. Hiljade mrava. Ne sudi knjizi po koricama. Spremam ozbiljan projekat za mlaćenje ovih YouTube buba. Znate sa čime smo mi hranili zmajeve? Sa svinjama. Dobrodošli u pitomsku džunglu. Pitomsku znači da smo mi pitomi, makaki, majmuni. Mi smo došli na osvežavanje naše vrste. Zato guramo svoje majmunske prste ovde sa komodo zmajevima i došli smo da ispitamo da li je ta legenda stvarna ili je samo mit. Odmah subscribe-ovanje na našem kanalu, inače šaljem komodo vojsku na sve oni koji nas ne lajkuju i u pozadini štrajkuju. Da znate da smo mi ovde u džungli, čekamo svojih 5-6 minuta. Ako supa ne bude ljuta, bit će vam kita kruta. Mi volimo prirodu i drevne aktivnosti. A sada svi za Makaki provinciju. Provincija Makaki. Mi smo majmuni, makaki pravi repati. Sada neka znaju svi da ćemo sada svi da jašemo prasa mi. Ovo je novi klip, uvod ove naše amazonske džungle. Mi smo došli da otkrijemo stvarnost ili mit o našim zmajevima. Ja sam otkrio da zmajevi nisu mit, već živa zaboravljena legenda. Ko se ne slaže s tim, neka digne 2 prsta, ali on će biti mnogo niža vrsta kada dođe vreme za to. I sada ovako, znači ja želim da naglasim, mi smo došli ovde u provinciju da pogledamo sve te izvore zmajevih legendi i mi smo saznali šta? Saznali smo da su zmajevi postojali, kao što postoje i makaki majmuni. Znači, pratite nas. I sam znaš. Čekali ste zmaja, uvatiš me za jaja. Biće početak kraja kada dovedemo pravoga zmaja. Sada ovako, pričat ćemo o teoriji i o invaziji zmajeva na ljudsku vrstu. Šalim se, to je možda bilo, ali ne mora znači da jeste. Može stvar, može samo mit ili legenda, ali ja mislim iskreno, kao što ovi mravi ovde su ovde postojeni, da su tako postojali zmajevi. Ja bih hteo da naglasim da ljudi u Kini, ne znam koja je tačno provincija, da veruju da to nije samo mit i legenda. Verujem da su zmajevi postojali. Kao što postoje današnji reptili, komodo zmajevi, veliki gušeri ili aligatori ili krokodili, veliki mali. Sada, krokodil u Kini koji dan danas postoji, on je malo ugrožena vrsta, ima ih 100-ak, ih je ostalo. Oni imaju tu zakrivljenu njušku. I ljudi u Kini veruju da je to potomak tih zmajeva, što nije isključivo. Kada oslobađaju vatru
sa kiseonikom, tada se ispaljuje plamen. Ovde su nekada gospodarili zmajevi. A onaj baka prase, žrtvenog jarca smo stavili svinju i onda zmaj dođe i pojede ga. Znači, mi smo zmajevi, razumete? A prasići i ta nova podvrsta, ta nova novopečena, elitna prostitucija, mi ćemo ih karati. Sada ovako, vidite ovdje. Ovdje su nekada komodo zmajevi radili svoje vežbe. Šta to znači? Radili su vežbu razmnožavanja. Vidite onaj žbun. Onaj žbun tamo su prasići bežali pun gas. Kao da su imali nitrooksid u guzici. Ali zmajevi su došli, hop, prasca za guzicu. I zato sada prasac mora da vozi u svog macana da bi bežao. Ja ne kažem za sebe da sam zmaj, ali imam ogromne čeljusti. Ako nije dobar, znači neće ni macan da mu pomogne da pobegne. Znači ni Porsche, Cayenne, ni crni, ni Black Horse, ni Red Horse, ništa neće mu pomogne. A sada, vidite ovo. Kako bi rekao Golubović, i hiljade sklekova, ovdje je hiljade mrava, nećemo da ih rušimo, evo samo sam malo otvorio da vidite. Vidite kako su oni vredni. A svi oni što mnogo pričaju, oni mnogo samo prde. Recimo Golubović kada kaže hiljade sklekova, čovjek je stvarno to i napredovo i radio, a ne neki tamo, ne znam, Don, Perignon, otko znam. Znači udara šper ploču sa celom rukom, sa krpom preko ruke i kao slomio. Kao on izaziva Kristijana Golubovića. Molim vas ljudi, nemojte to da radite. To je isto kao kada bismo stavili zmaja u ring, molim vas, bacite ovdje objektiv, molim vas budite pristojni. To je isto kao kada bismo stavili u ring ili rang, znači u kavez, jednog velikog komodo zmaja i prasca. Alo ljudi, pa šta bi se dogodilo sa prasetom? Pa razmislite malo. To ti je ono kada ljudi izazivaju Kristijana Golubovića, čovjek je stvarno jedan viking, razumete? Znači sve pozdravi za Golubovića i voleo bih da se objavi, da radimo neke vežbe, da pokažem nešto što znam i neka mi pokaže nešto što znaju. Ok, znači to je isto kao kada bi, recimo ja sam malo pre napomenuo, pre 15 sekundi, kada bismo stavili u ring komodo zmaja, to je najveći gušter na svetu, i prase u ring. Šta bi se dogodilo sa prascem? Ljudi, znači pojeo bi ga, ja mislim da je 5 sekundi puno. Ako znate u stvari šta je komodo zmaj. Znači oni su opasniji nego i aligatori. A sada, malo action. Da vidimo šta se događa ovdje. Mi ćemo sada pustiti jednoga zmaja, ali to je zmaj od papira. Ali to ne znači da on nema duh. Bitno je da ne sudite knjizi po koricama. Pozdrav za Chicago, pozdrav za London. Juče nam je bio jedan gospodin koji je lajkovo tamo u Londonu. Kaže da smo jako zanimljivi i da pravimo odlične situacije na video snimcima. I mi ćemo se zato potruditi da ovih dana uhvatimo i krokodila. Alo, ovo je pravi zmaj savremenog izgleda. On će prasca da dovede u red. Prasac će morati da shvati koliko je njegova intelektualna moć niska naspram zmajeva. Prasac, pazi se, danas je 21. vek! Otišao sam!
Iskidali smo prasu njušku, zato mi ne koristimo pušku, već samo koristimo praseću njušku za kako se zove, naša navigacija je prasceva njuška. Jer mi uhvatimo njušku prasca, razumete, stavimo na nju malu bobicu koja daje signal i onda nas navodi kroz amazonske prašume, znate. Fucking shit. Ovo je pesma zmajeva kada poleću, gde? U svemir. Samo malo, nemoj da mi zmaja neko uhvati za... Morat ću da stavim stakin u usta neku, kako se zove, stavim da će mi poleti zmaj, stani, opa, stani. To je sve zbog izbora. Izbori su pokvarili delo. Možda ću da ovo staniram. Snimi bubu koliko. Hvala svima. Koliko svima. Znaš kakve čeljusti ima naprijed. Ovo je my friend Bob, moj prijatelj Buba Bombarder. Pogledajte ga, baš je onako simpatičan i drevan. Ova buba potiče iz perioda krede. Znači kreda kada je bila, on ima ove grbice, vidite, Stegosaurus je nekada imao ove grbe po leđima. Oni su svi neki dalji preci. Gumi da je mrtav. Znate, i on se sada folira se da nije živ, vidite. Dok mrav gazi po njemu, beži mali, nemoj da ga čačkaš, on se pravi da nema pojma. On se sada pravi, on je jako dobar i jako je opasan, može su čak i otrovni, imaju da vas ujedu, može ispuštaju neki, kako da vam kažem, ispuštaju neku kiselinu kojom se brane i imaju ozbiljan ugriz. Evo imaju i kandžice, pogledajte. Nećete ništa, ne boj se, my friend. On je jako dobar, vidi kako je miran. To je gospodin. Znači, oni su svi naši prijatelji. A prasci, ako ne slušaju,
oni prljavi prasci dobit će kaznu. Oni će dobiju kaznu. A ovaj mali prijatelj, sad ćemo da ga pustimo da ide tamo da se ne plaši. Ne da se bojiš, molim te. Čekaj. Ajde, gospodine, popni se, nemam ceo dan. Ne boj se, ajde. Popni se tu. On je dobar, nego se uplašio, znaš. Ne znaš šta mu radimo. Ajde, penji se, popni se. Ovo je stvarno. Tako je, popni se tu. Ajde. Dobro, on sad ide, nećemo da ga mučimo. On sada ide, polako, evo ja ću da ga pipnem. Idi polako, idi. Ajde, ćao. Čekaj da ga pustim tamo u travu, da ga ne bi zgazilo nešto. Kako je, on je mnogo opasan, mnogo je dobar. Popni se, gospodine. Evo, pustio je kljunove, misli da će neko da ga napadne. Pustio sam opet svoje kandže. Vidite da su ovdje nekada živjeli potomci zmajeva. Možda i zmajeva reptila ili dugovratih zmajeva. Znači, zmajeva dugovratih koji nemaju 4 ili 2 noge, nego samo imaju kao zmijsko telo. Gospodin je ekskluzivno radio za nas. Evo, ja sam ga pipnuo sada tu. On je dobar, on se slaže sa tim. On voli prijatelje. Znači, Buba Bombarder dokazuje da su pre mnogo miliona godina ovdje bili zmajevi. Znači, kao što su sada Buba Bombarder, neki potomci kao manja minijaturna ta vrsta, ili kao što su komodo zmajevi. Javite se opet, baku ćemo da stavimo na bunar želje, pa neka se javi. Sada, iz Amazonije za vas, makaki i jedan okret za vas. Molim vas, stanite u pozadini vašeg bioskopa. Još se udaljite, molim vas. Znači, ovako su se nekad okretali zmajevi. U sljedećem klipu spremam iznenađenje najjače na planeti Zemlji, a i šire. Posjetit ćete planetu X sa nama, znači budite na svojim mjestima, čvrsto zategnite guzice za stolicu, nek se usija pod od zagrevanja stolice. Znači, spremam ozbiljan projekat za mlaćenje ovih YouTube buba, znači na našim prostorima. Pogledajte gdje mi radimo, pogledajte. Mi se ne foliramo i ne pričamo bajke. Ja sam tamo lupa neku daščicu tamo. To može i dete od 5 godina u osnovnoj školi, znate. Znači, morate da volite prirodu. Ko ne voli prirodu, evo i ovaj mali naš prijatelj Komarac se slaže, kaže da subscribe-ujete i da se spremite za nove naše izazove. Iz provincije Wuhan, za vas gospodin Makaki.